Dobro jutro, dragi moji, pozdrav i dobrodošli u nov video. Juče sam vam stavila da gledate video, sinoć, a danas ćete gledati još jedan video. Pošto sam odlučila da malo češće snimam, ali kraće videe, jer ne vredi, ono, sat vremena je previše, traje 6 sati dok stigne na YouTube. Ja sam se naspavala, sredila. I sada sam htjela da napravim u kuhinji, u letnjoj kuhinji, neke dževreke koje sam, eto, videla negde na internetu i sjećam se kad sam bila mala, volila sam da ih jedem. I rekao, ajde napravit ću, sve sam već spremila u letnjoj kuhinji, to ćemo posle. Obično, ono, brašno, kvasac, malo ulja, vode i treba mi susam i vidjet ćete kako budem pravila, ali nije to sad, to ćemo kasnije, pošto to nije komplikovano. Ja sam htjela sad nešto da vam pokažem, pošto to vam nisam pokazala, a verovatno će vas interesovati, što sam ja donala još iz Nemačke, neke stvari koje sam, eto, htjela da isprobam. To sam naručila još prošlog leta na Amazonu i do sad nisam otvorila. Čuvala sam kod mene tamo u regalu u Nemačkoj i kada smo krenuli, ponovili smo. Ne znam da li ste vidjeli vi, ja sam kupila ovaj pizza kamen. Ovo je jako teško i ovo je verovatno neki kamen, onaj maramorni. Stavi se u rernu i kada se pravi pizza, on se zagreje verovatno pola sata pre nego što stavite pizzu i onda stavite pizzu na tom kamenu i da vi treba da ima i lep ukus ta pizza. Onako prava, kao iz pizzerije. Pošto je ovo teško, evo još jedno, možete da vidite šta piše. Vit pizza pil za početnike, veličina za grilovanje može isto. Ovaj kamen, znači može da se griluje na njemu neko meso ili tako nešto. Probat ću prvo da vidim da li će mi stati na onoj rešetki. I kad budem pravila picu, ja ću je staviti na tome. E sad, tu bi trebalo nešto onako kao lopata da se to stavi, da se izvadi i napravit ću onu temperaturu mislim da moj šporet ide do 250 stepeni. E, sad ću da otvorim ovo i da vidim kako izgleda unutra. Nadam se da možete da vidite. Možda ima i ona lopata unutra, nemam pojma. Sad vidim da je ovo jako i ja ima ljudi, ovo je savršeno. Ja mislim da je ovo neka, a sad znam, ovo je drška. Ja. Pogledajte, imam lopatu za picu, prelepa je i ona se zašrafi. Ne znam koliko smo ovo dali, ali znam da nije bilo puno na Amazonu. Pa ću ja to da zavrnem. E pa ovo je dobro i za torte, i za kolače, i kad pravim onaj biskvit testo, mogu ovako da uhvatim donji deo. Samo da zavrnem. Pizza! Moram jednu sliku da napravim. Za početnu stranicu piše ovdje pizza, ne znam da li se vidi, pizza i dugačka je. Dobra stvar, ovo može ovako nešto, sneg da se čisti, šalim se. Znači, dobija se to, evo knjigica, da vidim šta ovdje piše.
Evo slike ima unutra, velika pizza, napravit ću jednom baš veliku i pravu pizzu. Piše ovdje kako se čisti i kako, neki savjeti. Piše da je specijalno za rernu. E sad ovdje ima na više jezika. Može da se griluje. Može i da se, ako špored imate onu opciju grill, onda može da se griluje na tom kamenu. Šta piše još? Ne, ništa više. Evo, poslije ću ja to pročitati. Ok. E sad ćemo da vidimo taj kamen. Ja sam mislila da je on onako crn, ali on je ovako kao glina. Što je težak. Pa nije tako debel, evo vidite. Možda 7-8 mm. I ovdje piše pizza i urezano ovdje. Piramento. Piše na italijanskom, ne, pizza. Znači, dosta je teško. Ja sam mislila da je crna. Ali ne znam da li će tu ići onaj papir za pečenje. Ovo će se sigurno isprljati od kečapa i od nešto. I ne znam kako se ovo briše. Ja ću ga držati naravno u ovom stiropolu. Jer mislim da to je lakše ovako za održavanje. A ovo će biti ono da stavim u rernu i da izvadim. Predivno, stvarno je super. Probat ću jedan dan, ali pošto sam danas eto rekla da ću praviti dževreke, zato sam, eto, nema veze. E, još nešto ću da vam pokažem. Znam da će vas oduševiti sve to. Ovo sam isto naručila na Amazonu i sad sam donela. I vidite šta je to. Otvorit ću. Ovo su silikonske forme za bagete. Ili za tako neki hlebić. E sad ćemo da vidimo. Ima dve, čini mi se. Ovako otvorimo ovdje. Dobiju se i dve četkice. Znači dve četkice i dve ovako silikonske forme. Ima rupice, verovatno da vazduh prolazi kroz to. Ne znam da li ima upustvo, uglavnom. Može da posluži i da nešto, kad nešto operem, recimo pasulj ili ne znam, neko onako sitno nešto. Pirinač ili tako, može i ovo da posluži kao neki. Ali ovo je specijalno za bagete. I evo i druga. Ali ova druga je za pogačice. Vidjet ćete, ovo će biti super. Meni stvarno, evo, ja nisam već sigurno 5 dana nisam kupila ni hleb. Gledala sam da je bez hleba i imala sam neke pogačice iz Lidla u zamrzivaču i jednu po jednu sam vadila, eto, čisto da mogu nešto da namažem na toj pogačici. Jela sam čak i ručak, meso i bez hleba, ali opet nekad mi se nešto mi se jede, onako, mene hleb zasiti. I jako teško bez hleba izdržavam, ali pošto mi je radnja daleko i kad kupim hleb, on je sav lep je on taj dan, ali sljedeći dan užasno.
prvi dan super, a sljedeći dan užasan. Jedini hleb koji još kupim najbolji u Lidlu, iskreno, u pekari. Kupim ja i u Maxi, ono je sečen i ono sve, ali to meni nije to. Vi ne znate kakav hleb ima u Nemačkoj i kakvi su hlebovi, ali ovaj se mrvi pa se mrvi. Evo, znači ovdje ću praviti neke pogačice. E sad, četkice su mi pale dole. Verovatno i ovo mora da se podmaže, ali eto, to sam vam sad pokazala. Pa ću jedan dan da napravim bagete. A ja imam još nešto. Morat ću da spustim malo kameru i da vam pokažem. I potreban mi je nož. Evo, idemo da vidite šta sam još donala, pošto sam ovo donala još prošle godine i nisam koristila. Ali mislim da ću sada početi da koristim i vidjet ćete šta je to. I evo, sagla sam se ovako dole da mogu da otvorim i da vam pokažem recenziju ili funkciju kako će da peče. To ću jedan drugi dan, ali sad ću samo da otvorim i da vidite kako ovo izgleda. Znači, ovo je mašina ili pekač za hleb. Mi smo ovo kupili isto na Amazonu prošle godine, nije otvorena, nisam je još koristila i vidim da je ovako lepa, a sad ću da je otvorim i da vidimo šta piše. Samo mislim, treba će mi naočare. Idem po naočare, jer mi je hitno potrebno da mogu da pročitam. Evo, stavila sam naočare, sad ću da otvorim. I da vidimo kako ovo izgleda. Ima dosta ove folije. Cena mogu pogledati na Amazonu, što sad ne znam tačno, to je već prošlo godinu dana. Ja nisam otvarala, nisam... Uvijek sam imala neki hleb i tako nešto, nisam htjela da sama pravim. I da vidim kako funkcioniše. U obima svašta. Ja mislim, evo, ima ovdje neka kesica. Mislim ovako neka torbica, pa ću vidjeti šta je ovo. Ovo je poljski proizvod, vidim da piše na poljskom. I da, ovdje je neko uputstvo. U stvari neka lista. Ovdje je knjiga, ovako izgleda i vjerovatno piše na čehoslovačkom, na engleskom, mađarskom, poljskom i nemačkom. Da vidimo, 68, 82 stranica. Sad ću ja da vidim šta piše ovdje. Znači, dobro. Kod nas to kaže bak automat za hleb. Znači, ovdje je uputstvo. Sad ćemo da vidimo. Pročitat ću poslije pa da mi se ne zadržava. I da je izvadim iz ovoga. Mnogo je lepa, velika, teška. Ja moram u kutiju da pokidam. Nema šansi da ovo izvadim. Držat ću je naravno ovdje. Jer mogu uveče kad spremim hleb da imam za ujutru. Ovdje je jedno ekstra pakovanje. Ima puno delova. A, ovo je činija u kojoj će se hleb stavljati.
Znači, ove su dve činje, može dva mala hleba. Pogledajte, on je lep, onako, kako da vam kažem, ako napravite hleb, onda je ovako, kao kockast. Znači, ovo je neki materijal, valjda nerđajući, nemam pojma, ima i ručku. I ovdje unutra verovatno ide onaj, da se mesi, kako se zove, one, oni delovi. Ja mislim da su ovdje u ovih kes, ove kutice, spakovani. Eto, da, dva komada su, znači ovako dva komada. Koje ide unutra. Sam da vidim kako ide to. Da li se ovo šrafi ili se samo... Da li se ovo šrafi... Ne, samo se stavi. Evo, stavila sam. I ovaj drugi. Jako lijepo. Lepa, i lepa boja, onako bež. Evo, stavila sam, znači, to ćemo odvojiti sad, da vidim. A, sad znam šta je ovo. On može da pekše. I nešto drugo. Ima ovako ekstra kao za pogačice možda. Dva komada. Možda ovo može ovako da se stavi od ozgo i vidjet ću kako. Moram prvo da vidim, stvarno ne znam. Čini mi se da ova mašina pravi i jogurt. Znači dva ova pleha. Sad ću ja to da stavim ovako ovdje da vidim. Čini mi se da može i mafine da pravi. Evo još jedna forma. I još jedna, znači dve. Interesantno. I još nešto. Da. Za bagete. Je. Evo, može znači i bageti da se prave. E sad on ima svoje zakačke ovdje i mora na nešto se stavi. Ja mislim na, možda na ovo. Ili ima nešto specijalno. Vidjet ću. Uglavnom ovo su delovi koje su potrebni. Ovdje nema ništa. Ovo ćemo sve da bacimo. E sad... Otvaram mašinu. Wow, kako je lepa. Možda ona treba i ovdje da stoji u kuhinji. Da sklonim neki. Morat ću onda malo kuhinju da preuredim. Jer ovdje mi je sigurnija. Evo još stiropor. Znači ima đubreta. Velika je. Koliko ovdje ljudi ima delova. Da maknem ovu foliju. I ovaj kave. Jo, pogledajte kako je lepa. Ona je prelepa. Čekajte, koja je ovo? Ovo je prednja strana. Prednja strana. Moram da maknem i ovaj papir i sad ću da otvorim. Aha, otvara se, još ima delova. Koliko kartona. O, pa ovdje ima još jedna činija. Ja mislim da će ovo biti još, da je možda ona dva, ova dva, možda je ovo... Za manji hleb, a ovo je možda za neki veći, a može ovdje da se marmelada napravi, čini mi se jogurt i hleb,
A ova je činija za ove male posude. Sad ćemo i ovo da otvorimo. Ono ima folije. Ovako izgleda. Zapakovano. Čekajte. Znači, ovo je neko postolje. I ova činija ide u tome. Znači, ovako jedna činija. Evo, isto ima za dve mešalice. Ovo će biti za neki veći hleb. Može i tost, verovatno se pravi. Ovako izgleda pozadi. I ona može ovako ovdje da stane na ovo. Da li je ovo za ovo? Ili je za... A, ovo su kao neki spratovi. A, da, pogledajte. Znači, kad budem pravila bagete, ja ću staviti na ovome. E sad, samo da vidim. Evo, znači ovo je kao neki sprat. Naravno, mora da se stavi i ovako se stavi u mašinu unutra. Evo, znači ovo je nešto za ove mafine, za bagete, za pogačice. Treba samo da stane ovako i to je to. Ajde, ostavit ću ovako na stranu. Naravno, pročitat ću. Ovo ide unutra, ova velika. Ili ova, ili ova. E sad ću ja da probam da stavim. E sad to treba pogoditi. Da se pogodi tačno u svoje da uđe. Nebitno. Uglavnom sada ću da ima ovdje neka lepljiva traka da makne. Evo, makla sam. Znači, to je to. Ima još nešto ovdje. Da vidim šta je ovdje u ovoj kutiji. Naravno, ovo sam zaboravila, ima za soli verovatno da se stavi. Kada se pravi hleb, stavite i merica, mala, do 250 ml. Ima i za brašno, ima i za tečnost. I naravno, ova drška, verovatno. Verovatno kad budem vadila hleb ovako da izvadim. Znači, ovo su delovi koji treba da stoje, a ovo može da se stavi ili u ovoj formi, ovo za mešalice, a može i u ovoj. Znači, isto ima, samo se promeni dva komada. Jedna još treba da stane. I to je to. Ajde da vratim ovo. E, nije to ništa sad toliko komplikovano. Čekajte, ovdje ima neka folija. A, pa ne bi ja ovo skidala. Možda je bolje da ostane. Evo, teška je.
Ako skinem ovo, onda ne vidim, ne znam da je digitalna, ja mislim da je digitalna. Čekajte da je ovo okrenem, samo da vidim. Mafini, baget i pogačice. Pa da, piše ovaj, da ima 5 brzina. Vjerovatno je digitalna. Ovo ću da sačuvam. Ovo je samo folija. Sačuvat ću to, eto, čisto da mogu da... da je uključim. Da je uključim i da vidim kako ovaj... kako će funkcionisati, a ovdje ću sada samo da pročitam šta piše. Piše da može testo, klasička, džem, muffin. Ja mislim da ovdje može i da peče testo, i za kolače, i da umesi testo, i da jogurt napravi, i muffine da ispeče. Piše, svak ima od 1 do broja 16. Evo, ja ću se približiti pa pogledajte. Znači, od 1 do 16, sve na poljskom. Unutra ništa posebno, znači, ovako izgleda. I ima unutra grejač, vidi se. Unutra, sa strane izgleda ovako, ima i kao neki otvor za vazduh, znači strana je prelepa. Ja ću sada probati da maknemo ovu foliju. I napravila sam sad nered ovdje, znači ima kabel, dugačak je, možda metar. I ovdje ima otvor za kao ventilacija ili tako nešto. Znači svega ima. Pa ne znam šta sad da vam kažem, možda sam mogla da umesim testo za ove đevreke. Ali morala bi je tamo poneti. Da li da je ponesem tamo? Ili da, ne znam. Stavit ću još ovaj jedan unutra, ovaj nož. I da vidim da samo stavim, pošto ona ima svoje neke... vidite ovako ovo okruglo i unutra ima nešto okruglo, sad to treba potrefiti. To treba sad potrefiti, sad ne znam kako. Malo je glupo, jer ovo se ovdje, ne znam sad, ovo se malo okreće. Sada vidim samo da, na čega će onda stoji. Aha, znači ovi otvori ovdje sa strane, trebalo bi da uđu u ovome. Da je to.
ovako treba da stoji. Malo je možda meni sad teže bilo prvi put, ali mislim da će ostati. Trebala bi da izvadim i da operem ovo sve. E, sad mi nije jasno. Aha. Kako će ovo stajati? Ovo mora da stoji. Da vidim je li ima neka slika. Gdje mi je knjiga? Nema ni jedna slika, nažalost, koliko ovdje vidim. Ali ima recepti za hleb. Čekajte. Da, tradicionalni hleb, bez glutena hleb, hleb sa kiselim testom, muffins, pogačice. Da, piše i koji program i koliko minuta se okreće. Da. I ovdje piše recept, znači za jedan tradicionalni hleb nam treba voda, sol i šećer, brašno, jedno pakovanje kvasca i program klasik, broj 1. I onda piše ovdje koliko, 400 ml vode, malo soli, malo šećera, da bi dobili hleb, treba 570 g brašna i kvasca 75. To je za kilu hleba. Ako hoćemo malo veći hleb, onda za recimo 1250 kg, onda treba malo više, a ide do 1 kg i 500 g. Za ovaj drugi hleb bez glutena do kilogram ide. Može da se kupi onaj gotova smesa od 500 g, puter, voda, soli, kvasac. Da. I tu sve piše. Onda za otprilike jedan mali hleb od 1250 g. Da. Ide voda, so i onda one integralne sjemenke, da li od bundeve, suncokret, čija i sve one druge sjemenke. Maslinovo ulje, treba nam pšenično brašno i rogenfolmel. Znači dva različita brašna. Rogen, to ću vam napisati što znači. Onda treba i kvasac i program broj 12. Za mafine, sad vam čitam za mafine, treba nam isto neko pšenično, univerzalno brašno, šećer, mleko, ulje, jaje, vanil, šećer, brašno za pecivo, program broj 14. E sad, za pogačice treba nam isto normalno neko pšenično brašno i neko drugo brašno, možda se promeša. Ovdje piše 128 g brašna pšeničnog plus još 64 g drugog nekog finog brašna. Onda treba još 32 g nekog drugog brašna. Voda, ulje, suvi kvasac, šećer, so, malo sirčeta i program broj 15. Eto, to je to. Da, i ovdje piše i koliko radi, koliko mu treba minuta da odstoji. Ovo su tehnički o programu i ovoj mašini. Ima i pitanja, odgovori. Ako na displeju bude ha ha ha,
tri puta H, zašto i zbog čega, šta treba da se uradi. Znači, ako nešto nije u redu. Da, i ovdje piše... da vidimo što je ovo. Malo je teže, znači moram sve da pročitam prvo. Ima dva puta, dobro ovo sam vam rekla, za mafine, forma. Ja mislim da se prvo uključi kad se stavi na struju. Uključi se broj 1, to je onaj start. Znači obično prvo se uključi i pojavi se display. I onda piše broj 1. Aha. Koji pokazuje odmah broj 1. Aha. A pokazuje i neki cifre 3, dve tačke 10, što znači da koliko mu vremena treba i da se koji program ću da izaberem. Da. I ovo su slike, sad ću vam reći, samo ove slike ima ovdje. Šta znači? Znači ovdje greje, ovdje muti, ovdje je, to pokazuje display. Onda ovdje miruje, ovaj treći, ovaj četvrti, opet mesi testo, opet znači u nekom mirnom stanju, onda ima opcija gdje test treba da raste i ovo ovdje posljednje, znači ovdje peče, ova dva. Aha, ovaj drži toplo, a ovaj peče. Tako da mi bit će ovo malo teže. Da sad ja to uključujem. Može i torte, testo za torte da pravi. Eto. U svakom slučaju pokazala sam vam. Ovo nisam vidjela kako se stavlja, nema slike, ja ću morati da vidim na YouTube, sigurno ima. Da li se ovo samo ovako stavi? Ili se ovo izvadi? Ili se ovo izvadi? Nisam sigurna. Ne vjerujem da će ovako da stoji unutra. To moram YouTube da pogledam. Možda ne može da se zatvori. Vidim da može i ovako da stoji. Znači ništa, morat ću da otvorim YouTube, ovo mi je sad malo komplikovano. Ne znam da li da je uključim. Sačekajte. Koliko god da mi je velika kuhinja, opet nema mjesta, znači morat ću da rasporedim. Da stavim mikrotalasnu na drugo mjesto, ovaj pekač negdje ovdje ili s ove strane ili na ćošku, da mi bolje stoji ovdje, da mi praši, tu će možda češće malo čistiti. Sad ću da uključim da vidim. Nadam se da neće ništa se desi, pošto mi je ovdje utičnica okrenula se mi ovako, da možete da vidite.
ovdje se uključi. Evo, dobila je, znači, na, piše 0.1.3.2.10. I onda, jednostavno je sad, ovako, kad ovako pogledam, samo da vidim, pošto sam sa druge strane. Aha. Da, ovdje su znakovi, sve, i ovdje su programi klasika 2, 3, 4 do 16. Znači, ako radim mafine, radim broj 14, pritisnem. Ovdje ide nešto, strelica gore, dole. Ovo ću morati da vidim što znače ovi znakovi. Aha. Ovdje je meni, znači, je program 1, verovatno ovdje se pokazuje broj, a ne, ovo je sat. Aha. Okej. Okay. A ovdje broj 2, broj 3, broj 4, mislim da tu može, piše ovdje 1200 grama i vjerovatno može sat da se podesi. Da. A ovdje je play, znači ovdje ga uključim kad treba da mesi. Ok, naučili smo nešto. Isključit ću. I eto, dragi moji, ovo mi je bilo baš važno da vam pokažem i sama da prvo probam i da vidim kako će funkcionisati. Uglavnom, nije loša. Ukapirala sam već nešto, ali ću pogledati na YouTube pre nego što počnem da pravim hleb. I trebam jedan dan ovo sve da izvadim odavde i da napravim neki drugi red i lepo će mi stajati ovdje. Ovdje imam i mikrotalasnu i nju treba da isprobam, nju nisam probala. Mislim da ću sad ići u letnju kuhinju. Ovo ću da ponesem, tamo će mi stajati. Ovo je specijalno za rernu. Papire poslije treba da bacim. A, čekajte, čekajte. Ovo sam... Ovo ću da ostavim na stranu za svaki slučaj. Znači, stavit ću ga ovako ovdje. I poneću ovaj kamen pizza. I naravno lopatu. Pa ne znam, sad ako pravim ove dževreke, naravno imat ću hleba. Možda ću preko vikenda napraviti jednu pizzu. To je velika pizza, vidite. Mogu da stavim u rernu. Ovo će biti interesantno i za vas i za mene. Dođite na ručak, dođite na pizzu. Znači, pravimo pekaru ovdje. A verujte mi da bi mogla da pečem hleb. Da, dosta je i vremena. Ja mislim da 3 sata da peče. Dobro, ona ne peče 3 sata, ali... Testo stoji, pa raste, pa ovo, pa ono, troši dosta struju. Ali dobro, vidjet ćemo da li će da izdrži. Ja mislim da je ovdje jača struja nego u letnjoj kuhinji, tako da moram da vodim računa, jer nemam i nekih utičnica baš, ali ok. Idem u letnju kuhinju, tamo sam već spremila navernice. Na brzinu ću da napravim ove đevreke, da imam danas... da jedem. Nadam se da neću napraviti 10 komada jer neću moći ni pojesti ni 10, znači imat ću za danas i za sutra i možda za preko sutra, pa to će mi biti ono. I da namažem na hleb i možda i mogu da zamrznem. E, ali još samo da vam kažem, te đevreke kad budem pravila, znači one okrugle sa susamom, treba susam da uzmem. One se napravite testo, stavite testo, napravite onako krug. E, pošto one se umakaju u jednu tečnost, naravno Turci imaju to nešto specijalno, kao neki sirup, promješan sa vodom i njih umakate u tu tečnost, ali pošto ja to nemam, ja ću zagoreti šećer na tiganju i sipati vode i dobit ću onako
istu neku braunsku tu neku masu. Ja ću onda testo da potapam u tome i onda idu u susamu. Eto, samo da znate, znači, ide neki sirup, ne mogu se setiti sad kako se zove, to ima u turskoj radnji da se kupi. Miris je onako specifičan, jer vi znate da dževreci imaju neki specifičan miris, pravi, turski. I, kažem, ja ću mesto toga istopiti šećer. I da ne dužim, idemo u letnju kuhinju.